Ja kao selektor reprezentacije vodim najbolje takmičare i takmičarke na pripreme u bar dve nedelje, gde ćemo odabrati najbolje takmičarke za nastavak sezone. Posle toga u martu već počinju neke pripreme, a 3. aprila ovde se opet ponovo skupljamo na otvaranju sezone u mountain bike-u, kao i uvek na bajkodomu Jednota.